kad te je postavila politika će te maknuti, tebe drži politika, a onda moraš neke stvari politički raditi. To se obilježavalo na način da sam dolazila na radno mjesto, da nisam dobivala apsolutno nikakve radne zadatke, da mi se nitko nije obraćao, nitko sa mnom nije smio razgovarati. Iz početka sam bila zadovoljna, išlo je nekim tempom, zadovoljna sam bila i radom USKOK-a i dok je došlo do suda, tu je stalo. Tu nisam baš u potpunosti zadovoljna. Većina građana to odobrava i suglasne s time daju podršku. Međutim, kada treba istupiti, kada treba nešto glasnije reći, tu će se svi povući i tu ostaješ sam.